U prethodnoj epizodi smo vas pitali koju biste supermoć imali. Mi znamo koju supermoć bi Ćuri hteo da ima. Putovanje kroz vreme. Školske obaveze. Iako nam je došlo sunce i lepo vreme, kraj školske godine je još daleko. Još uvek nas čekaju kontrolni i pismeni zadaci, odgovaranja i sav taj domaći. Pored toliko obaveza, ponekad se može desiti da nešto od toga i zaboravimo. Ja sam dobio 352. Koji si rezultat dobio u trećem zadatku? Upita Gudi. Dobio sam 125. Ćuri, šta si ti dobio? O čemu pričate? Upita Ćuri zbunjeno. Ćuri, imali smo domaći. Profesor Gudi pregleda danas. Upozori ga Pipi. O ne, Ćuri, gde baš danas da zaboraviš da uradiš domaći? Pazi kad ga je čak i Pipi uradio. Dobro, nećemo sad da proveravamo rezultate, ali i Pipi uradio domaći. Ćuri, znamo da si imao baš puno obaveza ovih dana. Ali profesor Gudi ocenjuje danas i ne znam kako ćeš se izvući ovog puta. Malo opušteno, samo izmisli neki izgovor, reče Pipi ohrabrujuće. Ćuri, gde je tvoj domaći? Strogo upita profesor Gudi. Dobro, Ćuri, pošto nisi uradio domaći, možda je najbolje da kreneš sa izgovorima? O ne. Vidite, profesore, sedim ja i radim domaći i setim se da mi je potrebna knjiga koju ima moja baka. I tako ja, naravno, krenem do nje kako bih je pozajmio i što pre završio. Međutim, kada sam stigao, ona mi zatraži da joj prvo odem po... brašno. I tako sam onda krenuo ponovo kad na putu nađem u travi nešto svetlucavo. Bio je to jako stari medaljon. Ali ono što tada nisam znao jeste da mi je za petama bila banda pirata. Da, banda pirata. Krenuli su da me jure i ja sam brže bolje bežao, ali su me ipak na kraju sustigli. Ne sećam se baš šta se onda desilo, samo znam da sam se nekako dovukao nazad do bakine kuće bez brašna, medaljona i bez mog domaćeg. Ali na moje ogromno iznenađenje tamo sam ugledao kapetana pirata koji se izgleda udvarao mojoj baki. Vidite, oni su nekada plovili zajedno. Bilo mi je onda baš drago što su se posle toliko godina opet pronašli. Ćuri, ovakve izgovore bih očekivao od Pipija, a ne od tebe. Zašto mi samo ne kažeš pravu istinu? Razočarano upita profesor Gudi. U redu, profesore. Nisam uradio domaći, zaboravio sam. Priznade Ćuri. Vidiš, Ćuri, da to nije bilo tako teško. Veselo izjavi profesor pa nastavi. Svakome se dešava da ponekad zaboravi, ali važno je da kažemo istinu. Da li to znači da neće dobiti jedinicu? Upita Ćuri pune nade. Ne. Ali moći ćeš da je popraviš sledeće nedelje. Reče mu profesoru uveravajuće. Eh, Ćuri, ne samo što nisi uspeo da se izvučeš iz ove situacije, već si stvari još dodatno zakomplikovao svojim izgovorima. Profesor Gudi je u pravu. Svakome se desi da ponekad pogreši ili nešto zaboravi, ali važno je da uvek kažemo istinu. Da, čak i onda kada ćeš dobiti jedinicu. Da li ste vi nekad zaboravili da uradite nešto i koji su bili vaši izgovori? Pišite nam dole u komentarima. I naravno, pogledajte naše ostale avanture na YouTube-u i zapratite nas na Instagramu, Facebooku i TikToku. Vidimo se!